I pozdrav svima, dobrodošli u još jednu epizodi Minecrafta s vama i danas igramo Minecraft preživljavanje epizodu 6. Tako da u prošloj epizodi rekli smo da ćemo da napravimo novi mač i sve to, kao što vidite ja sam napravio, a možemo sada da napravimo i ceo oklop od irona zato što imamo dosta irona. Tako da evo imamo helmet, pa onda onda ovo može. Dalje. Ok, i da napravimo još ovo chestplate i možemo da vratimo ovaj iron i evo imamo ceo ovaj iron oklop, tako da sad smo cool. Dalje, znači rekli smo u prošloj epizodi da ćemo da napravimo isto ovo, ćemo da napravimo stepenice, kakve stepenice, ćemo da napravimo ovaj most kod kod ove tu reke, tako da možemo da napravimo prvo ovo, da napravimo, šta možemo da napravimo, aha, treba će nam prvo štapići da možemo da napravimo ogradu, ako nam zatreba, tako da, evo ovako, i sad napravimo ogradu, samo da vidim nešto, samo da, čekaj, kako ide, ne. Kako ide onda? Aha! Evo ga. Znači, drži se shift i desni klik. Aha. To je cool. Ok, imamo 20, za sad imamo 20 ograda, sad imamo 40 i napokon imamo full stack. Dobro, hvala, možda 20 za full stack. Ok, imamo imamo dosta ograde, tako da možemo da napravimo i ovo slabovi. Da li je tako slab? Nije slab, to je ova ploča. Pola ploče. Treba će nam to kako ne bi koristili stepenice, već samo ovo, tako da sada možemo da krenemo sada. Da li da ubrzamo ovaj deo ili ne? Pošto epizoda traje dugo. Evo ovako, znači da ne biste da se vi ne bi smarali, ja ću da ubrzam ovaj deo gdje gradim most, tako da mi se vidimo sve kada završimo i to je to.
I evo nas nazad i sada idemo samo da uzmemo ove, da napravimo malo torč, odnosno baklje, kako bi mogli da osvetlimo naš most koji smo napravili, da ne bi mogli da se spavnu creeperi, zombi i druga čudovišta, tako da možda u sljedeće epizode uredimo malo ovaj most, ali vidjet ćemo, znači, za dalje kako će da bude. Tako da, evo, znači, što da završimo još ovaj most i završujemo ovu epizodu. Jeste da je ova epizoda bila kratka zato što je ubrzan ovaj deo gdje sam gradio most, zato što mi je trebalo oko 15 minuta da napravim ovaj most, tako da u sljedećoj epizodi možda napravimo ovaj krov. Tako da, eto, ne znam više šta da pričam, mi bi mogli se vidimo u sljedećoj epizodi ili možda Half-Life, ne znam. I to je to, znači,